Nadam se da se svi slažete sa mnom. Zahvaljujem još jedan put svim onim ljudima koji su nam dali podršku. Neću se pokreti, vrlo brzo će se vidjeti koliko sam donio pravu odluku. I šaljem jasnu poruku, nedvosmislenu poruku normalnom svetu, Evropskoj uniji, Americi i Velikoj Britaniji. Da li ima pitanje, evo izvolite sad. Izvolite, Zlatko. Možete mikrofon samo... Ne, ja mislim da će... Da bi se čuo snimku, da. Dobar dan, televizija Zemun. Gospodine predsjedniče, imao bi tri pitanja za vas, odgovor znam, ali pošto će ostati zabeleženo i ovako bit će neka naša istorija iz ove mlađe generacije, pitao bi vas tri stvari. Pod jedan, ovih dana svi smo svedoci da su u medijima Srbije počela velika kampanja predsjedničkih izbora i reklamiranjem takozvane opozicije i političara na vlasti. Prisutni smo da to više nisu ove reklame kao što stoje ovdje, to su kratki filmovi. Znači u igri su stotine hiljada evra, znači filmovi reklame za pojedine ljude. Pitanje za vas, da li je vas neko od, vi ste cele Srbija, kogod malo prati, ko ne prati, on ne zna ništa, ko prati, zna da ste vi najavili kandidaturu i izlazak na izbore. Da li je vas neko od medija Srbije, zvanični, ikada pozvao da dođete barem 5 minuta da kažete nešto što želite? Evo, idemo po pitanje da dam konkretno odgovor. Odgovorit ću, jasno, ne, nikada, nijedni mediji u Srbiji me nisu pozvali niti da dođem da gostujem, niti da dam komentar koji bi bio bilo gde objavljen. Znači, apsolutna medijska blokada, mogu da kažem, preprogon Republikanske stranke. I gospodin Todić je imao razgovor da je danas trebalo u ponedeljak da me pozove ona čuvena gospođa Jovana na televiziju po pitanju... Na kojoj televiziji? Na K1, naravno, navodno. Da me pitaju moje stavove u Ukrajini. Vjerovatno da bi me žigosali i da bi narod rekao, evo vidite, ovaj čovjek podržava naciste. Da ne znam si imamo stvar, samo pošto mnogi gledalci ne znaju. Grupa koja je postavljala sve vremeno, pre 40-50 godina zastave nacističke, je bila grupa koja se borila protiv komunističke čizme. Da radi se imenu stvar, Varšavski blok se raspao zbog komunističke čizme. Ljudi koji su živeli u Sovjetskom savezu pod Varšavskim blokom su pobegli u Evropu i u NATO saveze, koliko im je bilo dobro. Dok su bili pod njima, jedno su imali šta da jedu. Svi dobro znate, smejali ste se Rumunima, Poljacima, Mađarima, crvena, crvena, sećate se da ne budem Bulgaran. E sada se oni smiju nama. Ti koji nisu imali šta da jedu. Ovo ne treba da čuje javnost kada bi ja izašao neku televiziju i kada bi objasnio šta je. Svi ti koji nazivaju Ukrajinu nacistima. Radi u Nemačkoj koja je bila prava nacistička zemlja. I ništa ne smeta. Niko nije rekao Nemci su nacisti. I ja naravno neću da osuđujem Nemačku novu generaciju koja je stasala sa jednim normalnim, videli su svoju grešku. Vilem brat je priznao grešku i rekao, prostite, ovde niko nije došao i rekao Bošnjacima, Albancima, Hrvatima, oprostite. Nije došao iskreno, otišao je ovaj bolesnik u Srebrenicu i gađali su ga jer su znali da je učestvovao u ratu, da su zbog njega pobijena deca. I neko onda kalkuliše sa brojkama, da li je bilo 88.000 pobijenih civila, da li je bio genocid ili nije bio genocid. Evo ja kažem bio genocid, a vi nema da glasite za mene. A da ubije neko vaše dete vezano žicom iza leđa, da li je bio genocid. Genocid ne bira veru, ne bira ljude, genocid se izvršava. Sad je ovo genocid u Ukrajini što se radi. Kome smetaju zgrade, naselja, deca pobijena? Jesu to vojni ciljevi? Jer to nije genocid. Šta je to? Prema tome, Zlatko, niko od medija me nikada nije pozvao. 10 godina, Zlatko. 10 godina sam u medijskom mraku. Kad pomenete Sandulu, kažu mi, nemoj molim. Zamislite dok je to išlo, kada je Zoran Ilić išao i tražio od različitih notara i matičara, koji se kojao na Sandulu. Zamislite, sve se dešavalo u Sremskoj Mitrovici. A kaže, mi smo završili sa kupljenjem potpisa. Šta se dešavalo u Nišu? Pobogu. Pa mi imamo sve dokaze.
Ne, kaže, mi smo završili. Oni kad su skupili za SNS, mi smo završili. Neću da budem kategoričan, pojavili su se ljudi koji su izašli nama u susret. Naprimjer, predsjednik ove komore notara je izašao u susret nama i mi smo sakupljali kod njih potpise. Matična služba u Savskom vencu, moje, da nisam očekivao uopšte to, postao sam Zorana Ilića, podnijeli smo zahtev, čak su nas zvali, ajde dođite, pa dođite, evo da dođemo sad. Izuzetno ljubazni, izuzetno susretljivi su bili. A mi smo samo pro forme tražili, već smo imali potpise. Sve. Sve smo potpise imali. Tako da nas niko Zlatko nije pozvao. Niko nikada. I posle najave kandidura i u toku ovog izbornog cirkusa. Na mjestu. Niko. Izvolite sljedeće pitanje. Još dva pitanja. Još dva pitanja. Sad i svedoci smo kampanje i šta opozicija, počeli su da daju izjave koje su vrlo bitne. Interesantno je da u svim tim izjavama koje traju po 10 minuta niko ne okrivljuje, recimo, ministra za ekologiju Irenu Vujović, zašto nam deca umiru, deca Srbije radi zagađenog vazduha. Podsećam da je Srbija na prvom mestu na planeti sa Pakistanom po zagađenom vazduhu. Znači, niko ne spominje Irenu Vujović, Anu Brnabić, Vučića i to, pričaju o nekim temama. Pitanje za vas, gospodine predsjedniče, da li ostajete, ukoliko bi Republikanska stranka došla na vas, da li ostajete pri tvrdnji da u rekordnom vremenu Srbija mora da vidi robiju za sve one koji su doprinili patnji dece Srbije i da li ostajete pri vašoj tvrdnji da bi se u rekordnom vremenu izmestio grob zlikovca Tita, spominjem, mladi možda i ne znaju, koji je slao na Sremski front skoro u sigurnu smrt samo mlade Srbije i koji je 6 mjeseci, kako je došao na Beli dvor, 6 mjeseci je sređivao dvor, dok su ti 6 mjeseci ubijali decu u Jasenovcu. Zlatko, vi znate prvo moj stav, kakav je moj stav prema deci. Prvo da raščistimo to bolesne deci. U kampanji koja je bila za beogradske izbore 2018. godine, ja nisam koristio svoj termin gde su me pozvali silom prilika, su morali jer sam izašao kao kandidat za gradonačelnika na N1. Ja nisam pričao o kampanji. Ja se nisam bavio lažima, to već nisam htio da pričam o kanalizaciji, o asfaltiranom putu u 21. veku. Ljudi moji, to posao za političara. Pa to su normalne stvari. Ja sam pričao o bolesnoj lani. Sveđa kako pamtim ime, 2018. 2022. Dete koja se lečila tako što se pravila pozorišna predstava sa ulaznicom od 50 dinara. A druga, stoka, moram tako da kažem, koja sedi u skupštinskim klupama, na našem budžetu, njih 157, glasa za to da naša deca ne mogu da se leče u inostranstvu, o našem trošku, o našim parama, ne o njihovim. I vi mene pitate da će biti ilustracija. Sećate se kako su se komunisti prema nama poneli i šta su radili. Ja mislim da neke stvari mora se vratiti isto meno. Samo će biti poštena suđenja. Mi nećemo izvoditi ljude sa stola gde su večerali i ubiti ga u Mačkom kamenu potoku i vratiti se, uzeti mu ženu i leći u njegov krevet. Biće poštena suđenja i biće doživotnih robija. Ilustracija mora da bude. Ovo što se danas dešava i ovo sa Vučićem, Vučić je samo produkt svega onog što je bilo pre. Slagalo se. Vidite kao potpis po potpis. Na kraju je došao Vučić. To je Dačić, to je Vulin, to je Šeše, Vlako, pa to je Pam, pa to je Vlaković, pa to je Labus. Pa ima sve njih tu, pa ima onaj Đerić što je pobegao. Pa imate Drakulića, imate Tadića, koji je prigrlio sve to i vratio nam u živote. Čekajte, gospodo. Ovo nas ne vodi na izbor, tako? Vodi nas sve ovo. Finalnom kraju šta nas vodi? Kolektivna odgovornost. Jedan drugog su čuvali. Ruka ruku mije. Šta je produkt toga? Vaš život, katastrofa. Raseljeno 700.000 mladih od kada je Aleksandar Vučić došao. Sproveo je genocid nad Srbijom, on mora da odgovara za to. O zlodelima komunista, gde igrate fudbalske utakmice na terenima gde su pobijeni Srbi, Zvezda, Partizan, Jedinstvo, Grafičar, svuda na terenima su pobijeni Srbi. I napravljen je fudbalski teren. Ja trebam da čutim, ne ima da to iskopamo, da se te duše smiri i da se spojede pravda.
O Tutankamonu, najvećem zlotoru bicu Srbije, to sam 100 puta rekao, već do sada i potvrdit ću samo. Prvog dana ću skinuti tu ploču, prvo da pokažem šta mislim o tome. Da se ta kuća zla, ne kuća cveća, već jedan puta raščisti sa time i da se vrati u taj plac kome jeste. I da se izvrati sanduk, da se smijemo svim komunistima što su dolazi gde su se klanjali. Što su stvari koje, Zlatko, ja mislim da svaki ozbiljan političar jedan put izgovori. I te stvari ne treba se ponavljaju. Ako sam rekao da će restitucija biti pravedna i da niko neće odrediti da nečija vrednost koja vredi 5 miliona, neko kaže država može isplati 500.000, to je vama pameti. Pa ko si ti da određuješ koliko mu je vratiti njemu, a on neka proda za 5 dinara, to je njegov. To je moj stav. Kao što sam milion puta rekao, ne može niko više da vam naplati kuću ili stan u kome vi živite. To je vaš. Pa Mira Marković je otplatila tuđu kuću za 2.500 maraka i prodala je za 3 miliona. Pobegla veštica u Rusiju. I vi imate produkt njihov koji veliča, ide, pazite, kandidat za predsjednika. Milica Bundica, muž, ide i slika se sa Mirom Markovićem. Ona vam pokrila 4 milijarde. I vi čutite svi. I oni kažu bravo. I ta mala ide koja, otac je prodao mandat, njen otac prodao mandat politici. I ona izgleda televiziju, ona priča o politici. Ona ne zna šta politika znači. Znači, Zlatko, bez lustracije, bez pravde, bez jedne zakonite osvete, nema napretka. On mora se raščistiti sa prošlošću, na pravi način, gospodo. Nema ovde, jao, on je strog, nije strog. Pa što se UDBA mene boji? Pa oni znaju da će ja sve dosije da vratim. Oni misle su sve uništili. Onda me ne poznaju. Ima neko ko je skup. Kako bi ja znao, eto, da je zastava ruska izašla iz gore sa Banice. Iz Odmirno skladište. Oni misle da sam ja zalutao ovde, da se ja igram. Ja znam sve o njima. Pa zato me nema, Zlatko. Drugo, tražio se sučeljavanje sa svima. Naravno, nikad se ne bi spustio. Mislim, ja Miša Vacić, Ovi koji misle da su političari, da pričamo o politici i da dovedu novinara koji zna šta je politika, neko je došla preko suknje, štikle ili je zatrudnela sa nekim od političara pa je novinarka. Sa mnom treba da dovedete ljude koji se bave politikom, koji znaju šta je politika i da mi postavljaju politička pitanja, a ne pitanja vode i kanalizacije i struje u 21. veku. I da ljudi koji imaju dva zuba u glavi veličaju Vučića što im je asfaltirao što više ne idu po Blatištu. To se ne bavi predsednik. Resorni ministar, a onda od resornog ministra se bavi predsednik opštine koji živi tu. Imaš 3 meseca da mi dovedeš to u red. Zdravo, nisi doveo u red, ideš u zatvor. Jesi primao platu za džabe? Pokrao si budžet. Nema šale. Nemojte da me birate, jer ja tako gledam vlast. Da se sprovodi vlast pravedno. U svrhu i u dobro naroda. Ako možeš to prihvati se sa punom odgovornošću, svojom, lično, ne možeš. Prijatelj, ako može. A ti ideš za primjer u zatvor. To važi i za mene, prvo. Prema tome, gospodo, moj dolazak na vlast meni ništa ne daje novo, što već nemam. Moje odelo nije do duše kao Vučić što platio delo 11.012, nemam te pare, platim za 150 evra, toliko već imam. Ne treba mi kuća, nisam Toma Nikolić da uđem u tuđu kuću, plaća, svi mu plaćamo, on živi u tuđe kući. Pa šta si ti, ko si ti? Toma Grobar nam je bio predsednik. Toma Grobar. I jedan neobavešteni Koštunica. I jedan Tadić iz Sarajeva. I sad imate bolesnika. Kao predsednika. Da ne idem dalje. Ko je ministar vojske, policije? Ko lutaju očima, ne znate da su pijani ili drogirani. I narod kaže u redu je. Onda ja kažem, čekajte, onda ja nisam u redu. Ajmo treće pitanje, Zlatko. I poslednje pitanje. Pošto smo sad u petak veče gledali smo, bilo je skoro 20.000 ljudi na ulicama Beograda koji su podržali Rusiju i nije ni bitno kako da nazovemo, da li je agresija, da li je rat, da li je kako se to zove, znači, ali su podržali Rusiju i ruske političare. Pitanje za vas, a ja sam i pitao i ove moje mlade saradnike, da li se sećaju, da li znaju za to, oni kažu ne znaju. Znači, ovo je sad pitanje za sve ljude, pogotovo mlade ljude Srbije.
da vi date komentar. Ne tako davno, Mira Marković, supruga Slobodana Miloševića, je otišla za Rusiju, pobegla je za Rusiju sa 4 milijarde dolara. To nisu priče. 4 milijarde dolara je ruski general u jednom intervjuu na pitanje novinara zašto ste primili Miru Marković i zašto ste je smestili u elitni deo Moskve, gde je čuvaju vojska i to. On je tada odgovorio, postoji trag, kaže da ste vi, gospodine, doneli 4 milijarde dolara i vas bi smestili i vas bi čuvali. Da ne pričam sad isto, desna ruka Mire Marković, gospodin Đorđević. Đorđević je bio glavni za socijalno i penzijono osiguranje Srbije. Tada kad je nestalo i kad se ispraznilo socijalno i penzije Srbije, nije prošlo par meseci, ja sam, mene lično interesuo, išao sam da proverim. On je u Budvi kupio u glavnoj ulici hotel i kupio jahtu, cena jahte bila oko 6-7 miliona evra, hotel, ne mogu da se setim kako se zove, u centru Budve, sad je prodao taj hotel. Kako vi, gospodine predsjedniče, objašnjavate i komentarišete da mi iz Srbija, posle tog datuma, kad smo ostali, to nisu 4 milijardi, to da se ne lažemo, to su bili mnogo više milijardi, razlog to je da je Borka Vučić, koja je bila blagajnik Slobe, ona je slučajno stradala u saobraćajnoj nesreći, ona je jedina znala, ona je bila bankar, imala je ključeve, što kaže, novca na Kipru i to. To su mnogo veće milijarde, 4 je samo, znači, prešlo što je ovaj general rekao. Kako komentarišete da sada Srbi, posle svega toga, znači da neko isprazni naše kase, što smo imali i penzije, što smo lečili decu, što smo imali neku hranu, što smo imali neko gorivo, kako vi tumačite da 20.000 ljudi u petak veče izađe i podrži te političare Rusije? Pa tumačim tako što je ovaj sistem udbaški, tu mladost koja može da im se suprotstavi, te navijače koji nemaju političko iskustvo, nego životno iskustvo, jer ih ne interesuje, osuđeni su na koruptivne radnje, kriminalne radnje da bi preživjeli. Nema regularnog posta, sem ako niste u SNS-u. Za novac odu, prebiju nekoga, prete i tako dalje. I mi znamo dobro to. To je ona tragedija Srbije što svi znaju da svi žmure. I svi računaju, meni to neće da se desi. To mi je isti sindrom koji je bio kod Jevreja za vreme Drugog svjetskog rata i pred početak. U genima čoveka je da ne veruje dok mu se ne desi. Znači ne veruje. On je čuo da se neki tuširaju, ulaze, da se tuširaju i ne izlaze, puti se gas. Ali on ne veruje dok mu se ne desi. 7.000 ljudi ubije se tako što 100 njih ih čuva i oni idu jedan po jedan, manju glavu, i on vidi, gleda i dok mu se ne desi, dok ga ne udari bane po glavi, on ne zna da li je bio ubijen ili nije bio ubijen. To je problem. To je generalno problem. A što se tiče Mire Marković, to se jedno spomenuo, Mira Marković i brat od Slobodana Milošević su posmrtno odlikovani kao oficiri KGB-a, to je FSB-a. I nije bilo 4 milijarde, 16 milijardi je pokradeno. 4 milijarde je otišlo kada je Zoran Đinđić pustio da Rade Marković obezbedi gospođu Miru sa torbama, sinom i snajom i odleteli su odavde sa aerodroma Surčinu. I posle me pitate što sam otišao Zoran Đinđića. Vučete me za jezik. Nije živ da može da kaže šta je, a da mu ja kažem zbog čega i kako sam ga napravio. I šta sam uradio? I zašto je Branko Vasiljević ubijen? I gde je bio Vesić? Gde je bio Čeda? Gde je bio Beba? Gde su sada? A gde je Nikola Sadović? Zašto neko pokuša me ubije? Toliko puta. Oni su, Zlatko, stari Zigo. Ja sam apsolutno svestan opasnosti u kojoj sam. Više mi je žao zbog moje dece i žene i mojih najbližih saradnika. I ova UDBA zna, mojim dolaskom na vlasti je kraj. Ide se na doživotne robije, gospodo. Sve račune imam vaše, gde ste pokrali, koliko ste pokrali. Vučite me se, ovo je Veseli Minić, ovo je što je načelnik beogradske policije. Pa bit ćeš uhapšen prvih 15 minuta. Taj koji nije smeo da me primi, bio sam sa advokatima, tražio sam ga da ga pitam neke stvari. I rekli su mi iz Amerike, idite. Vidite kako ću da reagujem. Vidite koliko se ne otrovi, koliko se ne bojim nije. Ni Vulina, ni njega, ni
Nikoga. Ja sam čist, nema Nikole Sadulića, nigde u fioci. Nema saradnje. Nema para. Nema kriminala. Džabe priča. Prema tome, Zlatko, vi morate znati jednu stvar. U zadnjih 15 godina preko Srbije se opralo, a najviše tog novca preko Aleksandra, 650 milijardi dolara. 650 milijardi dolara. Aleksandar Vučić je bogat za 30 milijardi dolara. Nek me tuži. Pa ću da iznesem gde, šta i kako, i koje su imene, na koji način, sve. Evo ja kažem javno, Aleksandar Vučić je pokrao 30 milijardi dolara. Skoro duplo više od Slobodana Miloševića. Kriminal je svakodnevni. Evo sad dok mi ovde pričamo, oni rade svoj posao. Dalje sad ovo kupovina ovih deviza, sve što se s ovim štampanim novcem popukalo, da su se napila panika pa se puta tri zaradilo na brašnu, na gorivo, na svemu i onda kažu, jao, sram ga bilo, ko je to uradio? Pa dobro, gde su krivci, u kapsi? Pa onda će nađe nekog mučenika, on priče, jeste, jeste, kao u zatvore, nije u zatvore. Pa pusti Koluvija, tako? Pa pusti Šarića, tako? Pa što ne kaže koliko im je Šarić plaćao, koliko su ga ocenili za 70 miliona dolara? Im jebe. I vi mislite da će to Amerika da pusti? Da li vi mislite da će svet da pusti ovo, da ide na nedogled ovo? Da će Evropa da dopusti ovo? Da ovo bude gubernija Ruska? Da se ovde peru pare, da se ovde prodaje oružje ISIS-u, ISIL-u? Odavde, da se prodaju organi. Da se ovde bude glavno stetište za drogu. Da imate ljude koji su na crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država koji se sumnjiče za ubistvo Olivera Ivanovića, za šverc droge, za šverc oružja, da ih ova država čuva. Milana Radovićića iz Volka Veselinovića koji niko ne zna po izgledu ime. Evo ja im kažem u lice. Hajde, dođite kod mene. Drinička jedan, svi vi jaki, hrabri, strašni, Vučiće ubice, na vrata zvonite, ne šinete mi poruke, 157 poruka da će da me ubiju dete, siluju, gadosti, videli ste kakve mi pišu, policija čuti, tužilaštvo čuti. Aleksandar, zamenik javnog tužioca čuti. Taj isti koji me je hapsio, zato što nisam teo da kažem odakle mi informacije za te stvari. Tako bilo meni. Todiću. Gde je ta optužnica? A ko je kriv i proziva svoju optužnicu? Hajde, kažete mi. A ja kažem, dajte optužnicu. Prema tome, Zlatko, da se raščistimo jednu stvar. Srbija je pokradena. Pokradena Srbija. Za 250 milijardi. Aleksandar Vučić, mesecima, proziva Đilasa da ukrao 619 miliona evra. Je li tako? 619 miliona evra. Nijedno momenta nikoga ne poziva na razgovor. On viće, tužio sam, čekaj, polako stane. Dajte odgovor za javnosti, jesi ukrao, nisi ukrao. Zašto? Da bi privukao pažnju javnosti, pošto narod zna šta je Đilas. Kod Đilasa dok je bio gradonačelnik, a ne dolazite ako je kombinacija 30.000. Kod njega se dolaze od kombinacija 100.000 pa dalje. Šta vi mislite, mi ništa ne znamo. Pa već ti premio 80 miliona kad se bude hapsio da da nekome da ga pusti. Evra. Evra, taj što je dolazio sa krivim cipelama kod mene se najde na moju slavu. Taj beskičmenjak. Polako, polako. I pitajte se što me nema. Niti sam nevaspitan, niti sam nekulturan, niti sam bezobrazan. Da ne bi mogao da sa bilo kim od njih imam zdravo razumsku konverzaciju, da ne kažem političko, oni ne mogu samo politički pričati. Politika je moj život, moje nasledstvo. Zlatko, znate dobro. Pradeda, deda, otac, ja. Republikanci. Demokratski orijentisani. I školovali smo Mihajla Pupina. Zbog koga se zaviorila srpska zastava
Vašingtonu. Toma Sandulović. To narod ne zna. To se krije. Krije se šta je radio Nikola Sandulović, moj deda. Na kakvim je on konferencijima bio? Gde je posredao? Krije se. Eno, Hrvati su objavljivali. Što se već čudi? A moj otac je bio jedan od glavnih i odgovornih urednika prvog i drugog programa. 35 godina. Radio televiziju Jugoslavije. Ja sam televizijsko dete. Primao sam tamo paketiće. Pa mi nismo pali ni otkuda. Nismo mi iz Čipunića. Nije moj deda ubio nekog u kafani ili ga ubili sve što se napio. Pa mi znamo šta je politika, mi se bavimo generacijskim. Ja volim ovu Srbiju. Mi smo zidali zaklade, su se zvali. Zaklade, škole. Školovali Srbe. Sandulovići, mi smo proganjani ovde. Zašto nismo klali, nismo oteli. Nismo ušli u tuđu kuću, uzeli tuđu ženu. Zašto smo antikomunisti. E sad Srbije, ako ne znam da prepoznate, zadnja šansa, ja ću biti otvoren, svet, Amerika, Engleska, vide zadnju šansu u republikanskoj stranci. Ne meni, ja ne kažem Nikola Sandulović. Nikola Sandulović nije republikanska stranka. Republikanska stranka ste svi vi i tim koji radi zajedno sa mnom. Videli ste i Katarina kad čita. Čita Nikola Sandulović, republikanska stranka. To je poenta. I posle mene i posle vas republikanska stranka treba da stoje, ali treba ova mlada generacija da dobije šansu. Drugi put, drugi način, drugi cilj. To je poenta. E sad, ko to hoće da prihvati i da shvati? Na teži i na lakši način. Boji se, Zlatko, boji se. I veoma sam dubokog uverenja, veoma dubokog uverenja, da ćemo shvatiti na teži način. Rekao sam, okrenući brata na brata, podelio nas je, na siromašne i bogate, tako. Za njega, protiv njega. Tako. Na kriminalci i na poštene. Na gladne i osione, na primitivizam i intelektualce koji se ne čuju nigde, gurajući nam lažne akademike, lažne patrijarhe. Niko ne sme da kaže šta je crkva. Šta je crkva? Crkva je institucija koja podržava ovaj sistem, koja se bogati. Razvrat, pedofilija, narkomanija. Ja to imam pravo da kažem kao pravoslavac. Pravi Srbin. Da pravoslavna vera mora bude čista, iskrena prema narodu. Koji naplaćuju tugu, naplaćuju sahranu. Naplaćuju veselje, ali nemaju da naplaćuju sahranu. Naplaćuju krštenje. Krštenje, dete. Hoćete da vam narod veruje. Vozite se u autima, Mercedesima. Imam toliko toga da kažem. A zato mi nema televizije. To je poenta. To je poenta, Zlatko. Ali je poenta moje političke borbe. Da ova mladost shvati da ima izlaz. Ne samo što je podelio brata na brata. Gurnut će u odsutnom trenutku, zapamtite što vam govorim, celu Srbiju ispred sebe, da bi sebe zaštitio. Ja neću tada da budem politički akter i neću da dođem u situaciju da tada donosim odluke, da vidim da biram između manjeg zla i većeg zla. Ja sada se izvlačim od zla i biram nešto dobro što treba da dođe. A gospodin Vučić i svi njegovi patroni, šta je to, Gabi, sad? Još potpisa. Koliko je stiglo tu još? Ne znam točno. 800 i nešto. Ukup nas 64 vrednika. Eto, samo Vrnjačka banja. A u Vrnjačkoj banji potpisa za, SNS je bilo koliko? 300. 300 u Vrnjačkoj banji, gde je predsednik iz SNS-a, gospodin Bogdan. Predsednik SNS-a 300 potpisa, jedva. U Vrnjačka banja 800 potpisa republikancima. Zavisite Beograd, onda i sve drugo. U čemu pričao mi? Eto vidite kako to dolazi na svoje. Nema tu priče mnogo. E sad, gospodo, ponovo kažem, Zlatko, zadnji voz, šaljem, vapajem, upozorenje i poziv svima onima koji su predale liste, ili smatruju da treba da predaju liste, da sednu i dobro razmisle da li će da povuku te liste i da li će izaći na ove unapred dogovorene izbore. Pozivam sve opozicije, odgovorne, patriote, ne nacionaliste, da preuzmu odgovornost u ovim teškim trenucima za Srbiju i za svet, gde smo na ivici trećeg svetskog rata koje vodi ka uništenju.
Pozivam ih da na taj način, svojim činom neprihvatanja izbornog cirkusa, pokažu svetu da ima normalnog političkog ideala ovde, izlaza, i skinu na taj način metu koja nam je nacrtana. Izlazak one grupacije navijača, nacionalista, šovinista, koji viču ubi za kolji Hrvata, muslimana, Albanca, onu noć je poslalo najružniju sliku Srbije u svetu. Svi su pisali o tome. To je bilo u organizaciji Aleksandra Vučića, da bi imao s čime da ucenio Evropsku uniju. Da kaže, eto vidite, ja ovo mogu da zrušim, nema veze s time. To je ta bolesna Šešeljeva politika. Ja ih pozivam da shvate da će biti odgovornost na njima. Neka im ja budem primer i neka zaboravi ko je prvi krenuo, ne treba mi ta lovorika. Ovde se ne radi o lovorikama, ovde se radi o rezultatu. Rezultat je da izbignemo, da skinemo metu sa Srbije. Da li shvatate to? Pozivam sve političke strukture u Srbiji, koje misle da trebaju da izađe nove izbore, da povuku svoju kandidaturu i da se pridruže razumu, da shvate odgovornost koja je pred njima. Evo primer. Nema prazne priče, ko što kaže, šta si radio gde si na ulici? Gde sam na ulici, svi dobro znate gde smo bili 2020. godine, kada se vršila krađa izborna i što se pokazalo da je bila krađa, jer je Evropa rekla ponoviti izbore. Ko se bunio tada, Zlatko, samo? Republikanska stranka. Ne ovi mešetari što glume dostojne Vukove ispred Skupštine igre, pomerili su se kad smo otišli da se borimo protiv krađe. I zamajavaju narod tamo ispred Skupštine. Kaže, gde smo bili? Pa eto gde smo bili. Jedva sam hodao, Zlatko. Još se nisam oporavio od trovanja. 12 sati sam bio na nogama. 12 sati. Jedva ustao iz kreveta, nepokretan od ove bande komunističke koja me otrovala. Odgovarat ću za to. Znači, pozivam ih da se dozovu sebi odgovornosti, da bojkotuju ovu propast. Mi smo pozvali. Mi smo se ogradili. I mi smo pokazali svetu ko smo, šta smo i kojim putem idemo i šta hoćemo. Sad je lopta kod njih. Republikanska stranka neće ulaziti ni u kakve kasnije demonstracije Vučićeve i Đilasove dogovora, jer je pitanje da će Vučić ispoštovati dogovor koji se dogovorio sa Đilasom da mu preda Beograd, a zadrži Republiku. Vuk City ovce na broju. Ne odgovara, niko nije ukroz 619 milijardi. Stavit će Metozalama koji ne zna gde je pošao, koji je dan, da bude fikus kao gradonačelnik, kao što imamo onog fikusa doktora, da je fikus, a Vesić vodi grad, i to je ista priča, zanemite da je ista priča. Mi ćemo biti nemi posmatrači. Gospodo, ste se dogovorili, pa tucite se. Republikanac neće ni jedan otići na takvu vrstu protesta. Sad imaju šansu pred izbor. Pred izbor. Prvo, šta je prekršeno? Noć, kada je Aleksandar Vučić sakupljao potpise, onaj cirkus koji je trajao do 3 ujutru, da su dobijali notara. Tu noć na sajtu nisu izašli obrasci za izborne liste. Odakle njemu? Znači ko? Opet Đurđević i opet onaj drugi iz statistike. Je li prekršen zakon? Kolačić. Tako je. Je li prekršen zakon? Kako si mogao to? Kako vi notari radite do 3 ujutru, a kada dođu republikanci od 12 do 2 ljudi kad rade? I drugi kažu, ne može republikanci. Odmaramo. Ili teraju notari, teraju ljude, da ovde lepo piše, da brojem napišete broj, ulica i broj. Oni teraju da pišu ljudi slovima, da ne bi važio listić. Zamislite, bez obraznog šta li pa je. Svi će da odgovaraju. Krivične prijave ćemo da podnesemo. Kao što smo podneli ovaj dokument da ima, evo, Tanja Fajon, Ivica Dačić, lažna priča, lažna demokratija. E, tako ćemo za njih. A on nema da ih sude. Pa ćemo jednog dana kad dođe na vlast, ajmo vi tužioci koji niste postupali po zakonu, dali smo dokaz. Polako. Polako. Vreme radi za nas. Sad ide obrnuto vreme. Nama ide gore, a Vučiću ide dole. I svima njima zajedno. Narod koji je pljuvao Đilas, lopov, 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 uništio nas, evo tu. Tadić koji mi je doveo ovoga, jao, vidi ga ovo, evo ga tu je. Ovi degustator vina i bacač kamena s ramena, ovo je što više mekeće nego što zna da priča, nikako da nauči da priča. Obradović, evo ga tu je. Radulović, svirač gitare, može i s ovim i s ovim, evo ga tu je. Ne znam gde mu je Mila Orečković, ona fali i zadovoljila se kao predavač. Pa da, ovo ću vam kažem, svi su tu.
Sve isto, samo njega više nema. E, gospodo, sad se mi polačimo. Ja hoću da sačuvam republikance, hoću da sačuvam ugled, politiku koju mi sprovodimo, jer je dosledna, jer je normalna, moralna, svetska, i mi čekamo naš trenutak. A vi, gospodo, tucite se, koljite se, mene nećete pozivati, gde su republikanci? Jesmo mi učestvovali u tom? Jesam pozvao, jesam rekao, sad je zadnji voz, stanite, povuci ruču. Evo dokaz. Kad se bude desilo, ne. Izvolite, rešavajte vaše privatne stvari. Kao što je Vučić bio obećao Milici Zavetnici da će ući u parlament 2020. Sećate se, znao. Pa je kukala okolo, nije znala da je drugi snimaju i da dođu, kažu nam. Pa pola bije se do dvorava republikanskoj stranci. Pa bije, dođe i kaže nam, evo, dali smo im zastav. Pa pola vojske kaže, kad vi dođete, mi ćemo da rešimo stvari. Šekajte, ljudi, polako. Pa svet hoće nas. Pa i Milošević je radio šta je teo, nije mogo dok je hoće. Svatite Srbijo, svet hoće ovo. Svet hoće ovo da podrži. Neće mržnju, neće agresiju, neće primitivizam, neće nacionalizam, šovinizam. Volite svoju Srbiju, budite ponosni, budite najveći patriote, ko sam ja. Ja ovo radim u interesu Srbije, ne smom. Ja sam sebi nacrtao metu s ovim. Koja korist ova? Da trebam da lažim ja ićem, to bravo, braćo Srbi, mrzi, ubi, zakolji, osvoji. Rusija bombarduje, bravo. A kad dobiješ jednu batinu po tvojim leđima i još što boli, 100 batina po tuđim, nije to ništa. E, gospodo, stop. Ja sam ovde da nas vodim ka dobrome, a ne da vas vodim ka loše, da znam kad treba stanem. Pokazali smo ovim činom, hvala vama svima na podršci koju ste mi dali, koji imate poverenja u mene ono što radim, svim funkcionerima stranke, svim članovima, svim simpatizerima, i hoću da ovim putem dam jasnu poruku svetu, Americi, Engleskoj, Evropskoj uniji i ostatku Srbije koja hoće nešto drugo. A nešto drugo stvarno po prvi put da bude nešto drugo. Eto, to je to. Ako ima neko pitanje, ne govorit ću, ako nema...